Odande će me vidjeti. Te nas ubio jedan drugog. Ja ne mogu da pronujem, brat. Ali zašto se meni ne desi sada neko dođe? Vidite, alo, vidite noge odavde, ludaku. Je, čuje se neko. Evo je. Evo. Ču, ču, ču. Kad ubijemo jednog iz trčave. Evo ga. Čekaj, čekaj. Istrčavaj sad, brzo, ajde. Idemo! Uzimaj municiju sad.